Ovo su moji prijatelji, rekao idemo vidjet. Voli da se raspitao veće. Bili smo u galeriji u Klebina, pa je rekao da možemo ovoga... Ja imam ovo slika. Još za izvodbe, samo ti ne mogu na taj. Da, bili, ja sam bili u Koprivnicu u galeriji. Jedino nisam zakladu vašu vidjel. Je, treba. Dobro, to sam na internetu vidio. Treba tamo. Inače, mi smo ovoga... Ja se isto bavim slikarstvom, dobro sam se sa Ivancom, mm-hmm. Štefom. Da, da. Ja sam nekad počeo slikati isto njegovo vrijeme, sam prestao dok je rad počeo. Mm-hmm. Od uvijek mi je želja bila vas vidjeti upoznat i vidjeti u živo vaše slike. Je, eto, tam je to. Kaj u Koprivnici i Zagrebu je. Da, da nije su sve deli, nego... Ja tam ovo povijem fotal malo, a ima još dobri slik, znate, kaj nisu pokazali. Ja sam prvi put vaše slike uživo vidio u Bjelovaru muzeju da snimam. Aha! A, tam je bio kustos moj pokojni brat. Da, i ona gospođa da brava. Da, da, da. I ona je bila mama. Onda sam ja i onaj knjigu vašu od Marijekovića kupio. Aha. Da, onda je izašla baš ta knjiga. Da. Mrlja moja koja. Je. Dugo već. Već je bilo 10 metra. Mrlja. Ne znam kaj bi bilo nekaj. Nemam pojma. Da. A ne je bilo tako stari. Ha, čujte. Pa, smrt ne bira za godine ovoga. No, da, da, da. Vi ste lepe godine doživjeli još i da možete i slikati. Je, na to pa. Doživjel. Da. Koliko leo, kaj pa te? Da, mi neši dan godina. A ima koji lijepu starost dožive. A to je da, kaj pa te? I to je to. Pa to Miško, da vam ja velim jednu stvar. Ja ne znam, vi ste kupovali nekad od tenija kistove, jel da? Jasno. Ja još slikam tim kistove. Maj. Sad sam Ivancu dao. A za to dela? Više nije. Ne, ja sam kupio od njega dok je živ bio. Sam ja kupio. Ja sam jedno detalje. To su neku derivi. Ono su bile, one to neke zruf. Je i zruha. Da, sve su mi to poznate slike. Selo Lutin, ja. Ne, ovo je Marko i onaj. Ono, kanta. Ne, ne, to je tako. A sve to su baš. Šta? Da, da. Stvari mušterije, inače, sad se prodao, nekaj da ne je to, nekaj. Da, nekaj je to išlo. Pa da sam ja zvarnja, njemački, ima zminjeno, ja sam sako. 32 slike i to je što staje. No, tu je ne. Da. Sad ne znam kako sam bilo. To vam je da to ne. To je trošak veliko, a nekaj ima koristio. Pa evo gledajte, ja sad poštelim ovom prijatelju, ja se spremam za samostalnu izgledu, za sad je 30 slika gotovih. Ja trebam sad samo 3000 euro da dam slika. Oni su od mene ispozimali slike, to je bilo 70 godina. Ja te joj malo, ne kuva je to pokrikom, da bi ušli. Aha, ne bi. Da, da, to se primjena situacija. A ne kontrolovi. Da, sad da se sprema organizirati izložbu u Srbiji, u Makedoniji. Dakle, u Sloveniji bila izložba. Pa čujte, košta i materijali i sve. Ja sam koga. To si me vas okvira dao i ono kaj je pokrivite, dao li smo jednu 7000 evra. Da, da, pa znam ja šta je tako. To su veliki pomali, a znam da kaj sam zaradim, to je dobra i sad to, kako se sve stalo je. Ja sam nekdo dobro stojila banka za sliku. Ja, da, nekada su vaše slike bile. To se nakupilo, a bila je gužba. I onda jedan novinar, Željko Tomić, on je bilo menjen. I on vama svaki tjedan od mene nese sliku za 10000 maha. Da. To je išlo, da. To je išlo. O, Mercedes su bili 7000. Jel'o? A ti je to da. Onda je išlo, kaj je ludo. Je, je, ja se sjećam. Je, ono je pod stolom. Da, da. Čujte, Italijani su je
Jedan sam imao izložbu tu, onda smo nam uravnivali tamo modeli. Svaka slika je imala tolu aspartula prema tom slijedima. Oni znaju to. Kada nam po 2-3? E, pa ja tako isto da, a mi smo ono, kad ću odbijem. Pa kada, pa daj mi jedno. Olja, 2-3 tijana, tako mi je. Tako, a gdje to figure, to doko? Ja isto da radim na ovoga za kjeti. O, gdje ne znam to figure. Ja počnem 3-4 slike i radim po 4-5 mjeseci. Da. Ja radim puno detalja isto. Malo imam sličnu vašu tehnici, recimo ja modeliram sve to, sve kod mene, ništa pošno nije. Pazim na svaki detalj. Pa ćete to je baš nekdeva kako to hoće i mora i znam. I onda šta je, dok radiš sa bojama koje su na bazi zemlje, brže se suše metalne boje na bazi oksida, sporije se suše, onda čekaš dulje i tako. A delo moje, linke, talent svoje. Linke, talent svoje. Da, ja sam u Zagrebu, ja još imam bijelu špinke, original pesma. Pa nekaj, ti ovaj, Rembrandt dole u Zagrebu, kupim je. Pa di nam bavlja tu Zagrebu? Zagrebu ima tu. Eto, fena. Dobro, teški je, hoćemo krenuti. Lajka. Majster, staroga majstera da... Majke. Predavno gubimo. To je po kome Gorice idem ja. A još imate i Gorici, prčkate pomalo, jel?